Evo, obilazeći ovdje ovaj hotel ski resort Stara planina, došli smo ovdje do jednog zanimljivog dela, ovaj, do bazena. Jako lepo to sve izgleda. Znači, pa može se reći da je to skoro ovaj, polupuno, ali stvarno lepo to izgleda. Tako da, eto, kažem, 5000 je pun pansion dnevno. Eto, leti da dođete. Zimi je to skuplje, naravno. Mislim da je zimi je ovaj već od 100 evra sa doručkom dnevno. A evo, leti, boga mi, ovaj, 5000 pun pansion, znači 3 obroka dnevno i svo piće, kako smo se mi raspitali, i svo piće ulazi u tu cenu. Ali evo, lep bazenčić na planini. Ideš okolo, jel? Znači, stvarno lepo to izgleda. Stvarno lepo izgleda. Danas je baš onako sunčano. Baš je sunčano. Ovaj. I ja mogu da kažem da sam stvarno oduševljen ovdje. Ovo koje je napravio, svaka mu čast. Danas je baš vreme onako. I za sunčanje, i za kupanje. Pa jel nećeš dođeš gore da vidiš bazen? Znači, baš jedan onako lep jedan hotel. Znači, prilagođen je i zimi i leti. I ovo stvarno, ako ste u mogućnosti, treba da dođete da posjetite. Eto. Znači, hotel, ski resort, Stara planina, bazen. Pozdrav.